ona jedina na svetu, Dobrica Jerić. Ja tugujem i šta je tu smešno, zaljubih se prvo pa pogrešno. Nije meni što mi duša pati, već što ona neće da me shvati. Ja suzama pojim žedne cvrčke, a nju drugi vuče za kovrčke. Ja je kitim cvećem, belom radom, a Dragan je kljuka čokoladom. Ja joj pišem ceduljice kratke, ona piše Zoranu zadatke. Ja je sanjam među maslačcima, a ona se jurca s dečacima. Ja joj sričem pesme rimovane, ona čita strip i šund romane. Ja je zovem da beremo cveće, ona neće, po sokaku šeće. Neće pesme, neće cveće, neće čak ni voće, pa šta ona hoće? Rekao sam Brezi i Topoli da je ona najlepša u školi. Sad ću reći svakom poljskom cvetu, nije ona jedina na svetu.